Da pokazuješ to. Nekom. Hvala ti. Danjuše, hvala ti. To me slobi. Ne, nekim frajerima, ne meni. Da, slobo mi je okay. Da, da. Dobar je, frajer. Pa dobar je, čim sam da bude. S njim, ja bila s njim. Dobro, čim sam ja kad je bio s tobom, bio je dobar frajer. Sad si malo buci. A bio je, na početku bio dobar frajer. Bio je dobar u spotu. Bio je dobar u spotu. Pa se, pa je on dosta bio, pa sad, a ja bih gleda reality. Ko se namisao, šta je? Odvali me na prozor, molim te, povratit ću. Otko ti je ono belo, ili ima nešto u tom belom, ništa. Znam li se da ima? Mamac. Mamac, za budale. Ajde, Bora. E, otvori nekako malo da se izlufti, radi to. Nema tu ništa da ukradeš, skloni se. Kako si ovaj... se? Pozdrav za vas. Pozdrav Minju, moju kumu, Jovanu, moju kumu, Tatjanu, Ognjena Crnogorca. Saru, moju drugaricu. Pozdravljam Ivu, moju drugaricu Meču. Acu Lazića. Jocu. Viću, moju druga. Idi bre. Šta još? Koga još? Nedje.